Pozdrav ljudi moji dobri, dobrodošli u novi video. Ako ste novi na kanalu, ne mrzim vas, ostavite subscribe. Ako želite da me zapratite na nekoj od društvenih mreža, sve društvene mreže se nalaze u opisu videa. Ko što vidite, nalazimo se opet u ovom Amazonu. Dakle, rekao sam da sam u onom prvom videu sam rekao igraću i Story Survivor. Dakle, snimio sam jedan video story, to je da se prati priča i da se preživljava. A sad idemo na Survive. Dakle, ja imam load game. Već sam vam rekao u prvom videu da sam samo počeo i napao me ovaj mačka neka velika, šta god daje, ne znam, nije bio tigar u svakom slučaju. Neka mačka me napala i ubila, ali me sačuvalo ovde i ja sam to sačuvao zato što sam našao dobro mesto gde ću kolibu da pravim. Pa idemo tamo da napravimo kolibu i da počnemo i sa Survival. Dakle, ono gore je Story, onaj prvi video koji ste videli, a ovo je Survival. Do you want to load this game? Yeah, baby. Here we go. Okay. Mislim da... Da, vidite, i dalje je prvi dan, dakle ništa još nisam uradio. Ali ovde mi se sviđa mesto za kolibu, zato sam tu i sačuvao. I tu ću da napravim kolibu. Ovde negde je bio neki nož onaj dan kad sam eksperimentisao. Ko što rekao, ubila me Big Cat neki. Ok, pravimo kolibu, samo da vidim gde da je napravim, gde bi mogo da je parkiram. Ha, možda ovde, brate. Ok, idemo na N. Idemo na kućicu. Ok. Tu ćemo da pravimo kućicu. Za početak mi trebaju dva ova debela drveta. Idemo po dva debela drveta. A ovo mu treba, brate, da iseče. Nadam se da neće da se pojavi mačka opet. Okej. Okay. Ne može mi padne na glavu, a? That's okay. Okej, okay, jedno smo postavili, idemo po drugo. Pa da vidimo šta dalje treba. Ok. Idemo da ima šta treba dalje. Kad se ovo postavi... Ok, treba šest ovih dugačkih. Ajde da stavimo jedno. Ok, jedno smo stavili. Idemo dalje. Ostalo je još jedno ovo. Pa da vidimo what is next. Ok, sad treba ove kanape povezati. Ne znam koliko je jedan kanapa, vidjet ćemo. Ok, postavljeno. Šta se to čuje, brate? Ok, fale mi još dva. Dva kanapa, je li tako? Ajmo da vidimo gde se nalaze lijane. Gde su lijane? Ok, ovo je one rope. Dva. Ok, ajmo to da završimo pa da vidimo šta je dalje. Vidite, razlika između ovog i onog drugog moda je što ovde nemaš apsolutno ništa. Tamo na početku imaš mačetu i svašta nešto. Ok, 26 palminih listova, brate. Ok. Voli ga pokupit, brate. Ne može više, a? Ok, idemo da postavimo ovo, pa idemo dalje. Samo jedan, pa jesi normalan? Kako jedan, brate? Okej. Okej, fali još 21, idemo dalje. Još 3 je ostalo da se postavi, ja mislim.
Okej. Okej. Aha, to je to što se tiče palme. Treba mi još dva ova dugačka stika. Ovde sam vidio jedan malo pre kad sam prolazio da ima. I kad ovo budem postavio... O šta se to čuje bre iza mene sve vreme, jebote. Idi bre ti bre životinjo velika koja god asi napadaj nekog drugog, pusti me u tri lepe, vrati. Šta me diraš kad te ne diram, jebote. Ajde, seci brže, treba još jedno, ono. To je valjda to što se tiče kolibe, sad. Onda ostaje da se sejvuje. Ako mi bude dozvolilo. Pa bre, pokupi long stick. A gle, gdje je bio long stick, brad? Yeah, baby! Hold to save, ovde idemo. Do you what? A da, brad. Saving, yeah, baby! Dobro. E, sad bi mogao da napravim još vatru. Trebalo bi da imam sve za vatru. Okej, vatricu ćemo negde ovde da napravimo. I to bi za početak moglo biti to. Ček se ovde gde je vatra. Ne, ovo je vatra ovde. Aha. Da mogu da je napravim onda tamo gde veše bilo. Evo ga ovde. Ovde pa da mogu da meso kasnije tu sušim. Brate mili, šta mi ovde treba? Treba mi small stick 6 komada. Okej, tebe ćemo da harvestujemo i dobit ćemo da vidimo koliko. Okej, i tebe ćemo da harvestujemo. Vidimo koliko ćemo sada dobijemo small stickova. Stick, ovo su sve stickovi, dakle nema small stickova. Ajde opet harvest, da vidimo šta ćeš ti da daš. Small stick 4 i mislim da kad još ovo budem harvestovo, ili kako šta god to značilo, harvest, da ću imati dovoljno small stickova za oganj. I onda treba još nešto uhvatiti, ali... Okej. E sad kako se beše, pali vatra, ide se na... Craft. Okej. Treba mi daska ona. Okej, ovo suvo lišće imam. Naravučenije iz prvog dela. Ovde mi treba daska neka. Treba mi, samo sekund. Ljudi, izvinjavam se, za vatru mi treba... Za vatru mi treba... A ne, to bre. Za vatru... U stvari, to nije vatra, to je... To je kako zapaliti vatru. Stick, dobro, jedan stick i jedan small stick. Dakle, gde je stick? Ovo je log. Ajmo da te harvestujemo, da imamo šta će dobijemo. Stick, plank, odlično. I treba mi još jedan, ajde da ovo harvestujem, onda mislim da small stickova imam. Ali, nema veze. Small stick, okej. Sad idemo na craft. Okej. Dakle, plank. I small stick. Okej, craft. E, sad idemo na ovo. Pa beše ide desni, idemo use. E, a sad moram da se vratim ovde. Ovde i ovo sranjce, dry, ovaj, ovo suvo govance da stavim ovde. Come on, bitch! Okej. Okej. E, sad ćemo još jednom da sejvujemo i onda bi to otprilike bilo to za ovaj video.
ali da sejvujem pošto sam napravio vatru. A onda ćemo u nekom sledećem videu da idemo malo u lov. Saving, to bi bilo to. Ko što vidite, ljudi moji, našao sam ovo ovde mesto, šta god da je. Evo, založio sam vatru, samo da vidim još kako se lovi i kako se prave ovi, ali to ćemo dostaviti za neki sledeći video. Hvala vam na gledanju, ako vam se svidela ova početna ekspedicija survivinga po Amazonu, ostavite like, share, subscribe ako vas ne mrzi, sve to puno pomaže i puno mi znači, ako vas mrzi nikom ništa. U svakom slučaju, hvala vam puno na gledanju, ja vas pozdravljam puno i vidimo se u nekom sledećem videu. Pozdrav i ćao!